Ne znam da li se sećate, ali početkom ove godine sam objavila jedan video o svojim čitalačkim planovima za 2021. godinu i tu sam pričala o nekih 10-15 knjiga koje kao sigurno planiram da pročitam. Planiranje knjiga i čitalački planovi su nešto što jako volim, međutim shvatila sam da ne bi trebalo baš da pravim neke dugoročne planove jer se oni stvarno uvek pokvare. Ipak, pošto volim to da radim i volim da planiram, želela sam da još jedan video posvetim ovome, s tim što ću se ovog puta ograničiti na naredna 2 meseca i pokušati da vam predstavim neke knjige, 8 knjiga, koje planiram da pročitam u junu i julu. Prvo ću da spomenem knjigu koju sam uzela da čitam pre neki dan i to je Ulica Katalin Magde Sabo. Ovo je prvi put da čitam nešto od Magde Sabo, nisam se ranije susretala s njom, iako je ona ubedljivo najprevođenija mađarska književnica i jedna od najpoznatijih, verovatno i najpoznatija mađarska književnica. Inače, 49. godine mislim da je proglašena za neprijatelja komunističkog režima u Mađarskoj i njene knjige su, dosta njih je bilo cenzurisano zato što su bile okarakterisane kao antirežimske. Ulica Katalin je njen roman o nekoliko porodica koje su pre rata i za vreme rata, koliko sam uspela da shvatim do sad, živele u Budimpeštanskoj ulici Katalin. I njihovi odnosi su svakakvi, međutim rat dolazi, razdvaja te porodice i menja odnose unutar njih. Magda Sabo piše tako da istovremeno dobijete uvid u psihološko stanje svakog od junaka, njihove međusobne odnose, ali na samom početku čini mi se da postoji neka doza neke misterije i tajnovitosti o nekim događajima koji treba tek da nam se razotkriju. Meni je neverovatno da, vidjet ću kako je do kraja, ali za sada mi jako prija. U početku mi je bilo malo neobično, nikad se nisam susrela sa ovakvim stilom pisanja, ali u nekom trenutku sam samo uplovila u priču i za sad mogu da kažem da baš uživam u njoj. Knjiga koju mislim da ću sledeću čitati jeste Lone Star, Matilde Walter Clark. Matilde Walter Clark je inače danska spisateljica koja je napisala roman, autobiografski roman, o svojim teksaškim korenima. Odnosno, njen otac je bio neki poznati američki biolog, a majka joj je Dankinja i ona se u jednom trenutku svog života sa majkom preselila u Dansku i tamo je provela najveći deo svog života, prosto tamo je živela, ali je stalno odlazila kod oca na raspuste i posećivala ga u Teksasu, to je to što ja znam. Čitala sam neke recenzije online, zavirila sam malo u knjigu, deluje mi da je jako lepo napisana i iskreno ono što me zaista ohrabrilo da čitam je to što sam videla da na Goodreadsu ima ocenu 4, što je zaista super. I iskreno, ono što me takođe zaintrigiralo jeste to da sam čula da ima jedan jako zanimljiv plot twist na kraju. E sad, s obzirom na to da je autobiografski roman, ne znam da li možemo da očekujemo sad tu neke ozbiljne rasplete i zaplete i obrte, ali ako ništa drugo, mislim da ću baš uživati u dobre priči ovde. Idemo dalje na jednu zbirku priča. U pitanju je Kraj raspusta i druge priče Ane Miloš, koja je trenutno hit što se tiče domaće književnosti kod nas. Kao i kod svake zbirke priča, ne očekujem naravno da će svaka da me baš oduševi, iako ja inače mnogo volim da čitam kratke priče i zaista uživam u ovakvim zbirkama, pogotovo što kratkim pričama često presecam neke obimne romane. E sad, sve što sam čitala i slušala o ovim pričama obećava i govori, ukazuje na to da će ovo da mi se dopadne. Čini mi se da su sve priče pomalo mračne i da sve govore o nekim ne baš tako prijatnim temama, poput usamljenosti, nekih čudnih odnosa unutar porodice, trauma iz detinjstva i tako dalje. Iako pogledate i samu koricu, možete da vidite realno dosta toga. Imamo ovde neke životinjice koje ukazuju na to da su ovo priče o nekakvom detinjstvu. Deluje čak kao, na prvi pogled čak deluje kao knjiga za decu. Ali onda vidite, na primjer, da ovaj zec nosi pušku u ramenu, da ovaj rakun puši i da tu gamiže neka zmija, pobacani su neki pikavci. Tako da ukazuje, kad na drugi pogled shvatite da su to priče o ne baš tako srećnim detinjstvima. Knjiga broj 4 koju planiram da čitam jesu Korekcije Jonathana Frenzena i konačno mogu da kažem da za par nedelja čitam Frenzena prvi put u životu. I mnogo sam uzbuđena zato što je ovo jedna od onih knjiga za koju nekako bez trunke sumnje znam da će mi se mnogo dopasti.
I priča, u suštini radi se o tome da se jedna tipična američka porodica okuplja na nekom porodičnom rušku, mislim za Božić ili tako već neki praznik, i na tom okupljanju kreću da isplivavaju razne neke stvari. Meni američka proza mnogo prija i baš bih voljela da ako ste čitali korekcije ili bilo što drugo od Frenzena, da mi preporučite nešto i da pišete svoje utiske u komentarima. E sad, sećate se da sam spominjala Kristijana Novaka mnogo puta ranije, e pa Crna maca zemla mi konačno dolazi na red, pošto sam njegov roman Ciganina ali najljepši čitala prošle godine na leto. Sad, zaista ne znam, nisam sigurna da je Kristijan Novak najbolji izbor za letnju knjigu, ali mnogo sam srećna što mi ona konačno dolazi na red. Koliko znam, priča u ovom romanu prati jednog mladog pisca koji živi normalno i međutim dešava se to da mu otac umire i taj događaj trigiruje neke, čitavo more nekih uspomena na traumatične događaje iz detinjstva. A istovremeno imamo i neku priču od, mislim, 8 misterioznih samoubistava koja se dešavaju u jednom međimurskom selu u Hrvatskoj. Tako da vidim da, kao i kod Ciganina, i ovaj roman ima taj moment misterije, ali i više nekih priča i perspektiva viđenja događaja koji se prepliću i spajaju, tako da verujem da mi predstoji jedno veoma intenzivno čitalačko iskustvo. Knjiga broj 6 koju planiram da čitam jeste Čarobnjak Johna Falsa. Ovu knjigu planiram da čitam još od kako je izašla, međutim, ja sam, desilo se to da sam ja pre nje uzela jedan drugi njegov roman, Sakupljač, i počela da čitam, i meni ta knjiga iskreno toliko bila loša da nisam mogla ni da je završim. E sad, svi koji su čitali i Sakupljača i Čarobnjaka kažu da koliko je Sakupljač bez veze, toliko je Čarobnjak genijalan i apsolutno ni od koga nisam čula ni jednu lošu, ni jedan loš komentar o Čarobnjaku, a svi su bili oduševljeni. Tako da mislim da ću sad u julu da se upustim u ovu priču, koja me čak malo odbijala i zbog obima knjige, prosto ima 700 strana. Radi se, koliko ja znam, o nekom mladom Englezu koji dolazi na neko grčko ostrvo i tu upoznaje svog vlasnika imanja na kom odseda, nekog Markusa Končisa, tako nešto se zove, koji je neka totalno misteriozna figura i to poznanstvo ga uvlači u ludilo i to pravi mu noćnu moru od života. Sve ukazuje na to da je ovo neka potpuno priča koja je neki lavirint, iz kog nekako ne možete da izađete, tako da se ja sad malo i radujem ovom gubljenju u lavirintu. Tu je naravno i Novi Jergović i njegov roman Vjetrogonja Babukić i njegovo doba, za koju sam čula da je jedna super zabavna avantura o liku koji putuje kroz ceo svet, ali ne napuštajući aerodrome i avione. I on tu tako sluša svakakve neke priče, susreće se sa nekim neverovatnim likovima, od veštica do udbinih ubica i tako dalje. I mislim da je ovo neka avantura koja će mi baš biti potrebna nakon svega ovoga što sam nabrojala. A s obzirom na to da smatram da je Miljenko Jergović možda i najbolji regionalni pisac, očekujem da će da mi se baš dopadne ova knjiga. Ako ste čitali nešto od njega, molim vas pišite utiske u komentarima. I naravno, Nova Ferrante. Kako da ne pokvarim svoje čitalačke planove i da ne uzmem da čitam Elenu Ferrante kad je nova knjiga upravo izašla. U pitanju je Frantumalja, koja je zapravo zbirka eseja, intervjua i pisama nastalih u periodu od nekih 15 godina i za koju mislim da donekle može da nam približi ovu književnicu. Svakako smatram da je ona neko koga smo upoznali u velikoj meri kroz njene knjige, ali iskreno se veoma radujem čitanju nečega što je ona pisala, a da nije fikcija. Inače, baš volim eseje i obećala sam sebi da ću čitati više zbirki eseja, a mislim da kada neko sa takvim pripovedačkim umećem kao što je Elena Ferrante uzme da piše eseje, to obično bude potpuno ludilo. Ovdje ona govori, koliko sam uspjela da shvatim, o tome između ostalog i zašto je odlučila da bude nepoznata javnosti i da, zašto je pustila da u stvari njene knjige govore umjesto nje. Govori o svom odrastanju, o pisanju, o procesu stvaranja itd. I verujem da će ovo zaista biti jako interesantno svim fanovima Elene Ferrante. Dakle, ovo su moji čitalački planovi za naredna 2 mjeseca i kao što možete da vidite, većinom su veoma obimne knjige. Tako da, ja se iskreno jako radujem ovome i ako ste čitali nešto od ovoga, molim vas, pišite svoje utiske u komentarima, pa čak i ako vam se nešto ne dopada. Pozivam vas da se subscribe-ujete na naš kanal i da zapratite makar na Instagramu.